O malini je nemoguće početi priču, a ne pomenuti da je stiglo u ove krajeve početkom 70. godina. Od tada pa narednih 20. godina, sve do perioda sankcija, kada počinju prvi ozbiljni problemi sa plasmanom, malina je zauzela bar 10 do 20 ari u svakom domaćinstvu. Radila se porodično i od nje su se podizale kuće, kupovali traktori i automobili. Sigurno sam među najstarijima koji se bavi proizvodnjom malina, a to je počelo 1972. godine dolaskom maline i špika iz Ivanjice u Latvičku zadrugu. Latvička zadruga ovde neposredno od nas 500 metara razmnožila poljoprivrednim proizvođačima ovde i tako smo počeli da uzgajamo malinu. Ja, tebe, ti, meni i to je počelo se širi, znači, celom Srbijom. Upravo takvo širenje malinjaka dovelo je, posebno u poslednjih 20-ak godina, do vrlo prosječnih prinosa i neotpornih biljaka na neke bolesti koje je donelo novo vreme. U tom periodu beležimo nikada veće površine i nikada skromnije prinose. Ljudi su shvatili da samo sa dobrim sadnim materijalom mogu da naprave dobre rezultate. Sad smo mi u situaciji da malinarstvo polako, da kažem, i propada. Ali evo, malo smo se i opametili, pa smo sad počeli da radimo i da obnavljamo zasade sa dobrim materijalom. A šta je to dobar materijal? Dobar uvozni materijal, znači koji se reprodukuje, imamo dobru firmu Florivu iz Ivanjice koja se bavi sa time, znači i mi uzimamo zasade, uzimamo sadni materijal od njih, znači i pravimo dobre malinjake, kao što je ovo ovde, što možete da vidite, ovo iz Florive iz Ivanjice. Samo tako možemo naprijed, možemo da se ravnamo sa Evropom, a sa onim starim zasadima ne možemo. Stare zasade moramo zaboraviti i povati. Prošla godina donela je prvi put dobru cenu u nekoliko prethodnih decenija. Tome je kumovala činjenica da su zbog korone zalihe maline u svetu u dve godine pandemije potrošene i da je potražnja bila velika. Proizvođači su bili zadovoljni i na prošlogodišnjoj ceni gaje optimizam i u ovoj godini. Prošle godine cena bila 420-430 dinara. Svi su bili raspoloženi, para koliko hoćeš, stanovi se kupuju, znači šta se sve ne radi, razumije, čitavo veselje. I ove godine idemo, znači počinje cena od 450 dinara. Naš sagovornik ističe da je prošle godine bila dobra saradnja i sa hladnjačarima i da su svi dogovori korektno ispoštovani što se tiče cene i roka isplate. Međutim, vremenske prilike ni ove godine nisu išle na ruku malinarima u okolini Arilja. Grad je zahvatio ovo područje i štete je bilo kako gde, ali će to svakako uticati na rod ove godine. Maj mesec bio sušan, to će svi potvrditi. Kad nam je trebalo najviše kiše, imali smo najmanje. 30. maja desi se nevreme da je to neverovato. Ja sam mislio od nje sve presobom, razumiješ. Od 1963. godine, pošto ja to sve pamtim, znači, pa do 30. maja ove godine nismo imali takav grad. Takav nas grad je zadesio naše područje ovde, ja ne kažem cijelu opštinu Arijsku, a naše područje zakačio ovde, Boga mi, po dobro. I oštetio nas po dobro. Osiguravajuće kuće su izašle brzo na teren, snimile situaciju, oni će se oglasiti kasnije, znači, i tako dalje, i tako dalje. Smatram da mi koji smo osigurali, znači, eto, bit će to i nadoknađeno. Mislim da su to stručnjaci veoma dobri, razumeš. I ma koliko mi pričali, imalo ovoliko, imalo onoliko, tačno će oni u 1% da procene koliko oštećenje. Samo lud čovjek neće osigurati svoje useve, razumeš, kuće, imanje i ostalo. Kad ti subvencioniše država, razumeš, a ti nećeš, onda ti radiš protiv sebe. Subvencija mislim da je 60% ove godine na osiguranje malina. Mislim da sam u pravu, 60%. 60% ti država vrati, ti nećeš da osiguraš. Pa šta hoćeš onda? Da bi sačuvali ono što je opstalo posle grada, malinari su po savetu stručnjaka morali da obave vanrednu zaštitu u svojim zasadima. Odmah smo mi ovo prskali. Po savetu poljoprivredne službe, znači, mi smo odmah ovo prskali. Odmah smo stavili zaštitu da bi što manje pretrpili, znači, štete od tih udaraca. Jer svaka je malo ovde, tako reći, udarena. Ja očekujem prijem u moju hladnjaču do 15 vagona gradobitne maline. Znači, do 15 vagona, 150 tona očekujem gradobitne maline. To je po mnogo, razumiješ. Ali eto, zadesilo i nas ove godine. Danas, kod nas, jutra, kod vas i tako to ide. Poljoprivrednici, kada grad ošteti useve, najčešće krive protivgradnu zaštitu. Naš sagovornik, međutim, tvrdi da su strelci i automatizovani sistemi protivgradne zaštite odradili svoje.
više se pucalo ovde nego u Ukrajini. Sa svih strana su pucali. 106 raketa je izbačeno sa područja opštine Arilje, kako sam ja informisan, a sinoć 43 rakete, razumeš? To ne pitajte kako je. Sa svih strana, to su bili gradonosni oblaci da te stroba uvati, znači stroba da te uvati, ništa više. U poslednje vreme ima i zasada sa protivgradnom mrežom. Nisu retkost, ali su u velikoj manjini. I ovde postoje neke subvencije, ali ljudi se tek sporadično odlučuju da zasad zaštite mrežama. To košta. U startu to košta. Moraš ti sve to da platiš da ti država posle možda godinu dana to vrati. I onda ljudi kažu, ne mogu ja to da izdržim, neću ja to da osiguram i tako dalje i tako dalje. Neću ja da postavljam mrežu i tako dalje i tako dalje. Još malo dok vremena prođe, imat ćemo mi sve više, znači i mreža i osiguranja i svega. Možda i ponajveći problem za sve malinare predstavlja radna snaga. Ima radova u malinjaku i pre berbe, ali je tada najizraženija potreba za radnicima. Ranije su ljudi zasade maline formirali prema veličini domaćinstva i broju ruku koje mogu da pomognu, a u poslednjih 20 godina podižu se zasadi od par pa i više hektara. Moje porodično domaćinstvo broji 15 članova. 3 sina, 3 snajke, 1 baba i 7 unučića. Dosta mi radimo oko toga, dosta angažujemo radne snage, 50 radnika za berbu, u hladnjači gore desetine radnika i tako dalje i tako dalje. Mnogo rada. Omladina ovo neće da radi, odmah da vam kažem ja. Teško je naći sada i vidjeti omladinca u polju da radi. Radimo mi, vidiš, ja imam 71 godinu, pa eto danas sam sama ovdje i radim. Kod mene moji berači beru dnevnicom. Ja ne tražim ni od koga da se slomi. Prosječno neka radi, neka bere, imaće 3 obroka, udobno spavanje, sa televizijom, sa internetom, sa sve ono što treba, dobrom hranom, kuvarice kuvaju, hrane i tako dalje, tako dalje. Znači, bez ikakvih problema. I mi nemamo problema sa radnom snagom. Imamo radnika, znači, sa svih strana i sa svima ostanemo korektni, dobri. Imamo mnogo radnika koji nam se vraćaju više sezona da rade kod nas. Pa ajde, podaj Bože, neka bude 10 kila malina za jednu dnevnicu. Pa kolika god bude cena maline, neka bude 10 kilograma, razume? To nije mnogo za nas, znači da platimo beraču. Ako bude 500 dinara, 5000, ako bude 600 dinara, 6000. Mislim da cena ispod 4500 neće biti. Naš sagovornik je optimista i u pogledu roda i u pogledu cene. Nada se da onakvog grada više neće biti do kraja berbe i da će ih vremenske prilike poslužiti. Sa malinom treba biti tolerantan, jer tvrdi, Ariljci sve duguju malini. Imamo sve, ali nema ko da radi. Kad bi Nemac jedan prosječan došao u naše selo i prošao ovuda i video koliko imamo novih traktora, on bi kazao, ja se nalazim negde u Kaliforniji, tamo, razumeš, a ne na području opštine Arilje. Kad bih vam kazao, primjer radi, koliko firma Stefan samo proda traktora, vi meni to ne bi verovali. To je na stotine i stotine komada, razumeš, voćarskih traktora koji nama trebaju za obradu malina. Samo mi žao, ja sam godine proveo u malinarstvu, što nismo malini posvetili više. Imamo izgrađen spomenik maline u Arilju. Jako mali, neka devojčica u parku dole, jadna, sama, razumeš, i te stvari. Ovdje je morao da bude spomenik malini 30 metara uvis. Sve smo stvorili djeco od malina. Da nismo imali maline ovdje, ovo bila teška sirotinja. I ovo objavite kad vas molim. Arilje da nije imalo, znači, malinu, to bi bila teška sirotinja. Malina nas podigla, malinu ljubim. Evo, ja sada ljubim malinu, da se vidi.